Vladana Vasića znam dugo. Obzirom na posao koji radim, prolazili smo kroz različite periode. On u politici, ja u novinarstvu. Razdvajao sam onaj privatni deo od zvaničnog poslovnog. Sa Vladanom Vasićem, gradonačelnikom, sam se u načinu razmišljanja, objašnjavanja života, uzroka i posledica, nisam slagao često, što je normalno. Nisam se slagao i u nekim njegovim kadrovskim rešenjima, ne samo kao novinar, već i kao Piroćanac. Bez obzira na to, nikada nisam zloupotrebljavao radio, kasniji portal, da na bilo koji način, kao su neki očekivali, smišljam afere, da pišem neistinu, da kritikujem radi kritike. Nisam taj. Nisam ni sud, ni policija. Zakleo sam se kada sam ovo počeo da radim, da ću govoriti istinu i samo istinu. Vlada Vasić je često bio okružen ljudima koji su na sve moguće načine pokušavali da me diskredituju. Njega niko ne voli, ne zaslužuje ni dinara, nemoj da mu daš. On je drzak, bezobrazan, svojeglav. Da ironija bude veća, među tim ljudima bili su neki koji su napravili mnogo toga što nije bilo dobro. Sa nekima sam stigao i do poverenika koji je potvrdio našu istinu. I teraću dalje. Poveća dobro organizovana grupa pirotskih novinara, takođe, slala je zle poruke, nekorektne i neistinite. Hoćete imena tih ljudi? Vlada Vasić zna šta je od svega toga bilo istina, a šta ne. Čak mi i govorio o njima. Smatrao sam ga gradonačelnikom koji je radio mnoge dobre stvari, koga sam kao građanin i novinar bio dužan da poštujem. Uvek kada bih procenio da nešto nije dobro, rekao sam, kritikovao, zašto da ne. Vladan Vasić me, posle mojih tekstova o koroni, bolnici, doktoru Goranu Petroviću, domu zdravlja, doktoru Radovanu Iliću, svinjskoj kugi na kružnom putu, požaru na Staroj planini, ugovoru Radničke Čukarički, gde je u centru pažnje bio baš njegov šef kabineta Aleksandar Ćirić, krajem prošle godine podsjetio da će doći januar. I došao je januar i kaznio je naš šestor u redakciji i naše porodice. Da se razumemo, to koliko nam je dao vaših para je njihova stvar. Inat ili su nas tako procenili, a to je odlučila predsjednica komisije sa svojim članovima. Odlučila. Kako to rade, pričala mi je nekada, bila je suština mog nazovi protesta. Budi dobar, budi naš i dobit ćeš više. Valjda je tako bilo, valjda i tako sada. Da li je to bila politika raspodele ili nešto drugo? E, to nisam mogao da prihvatim. Budi pravedan, budi istinit, gledaj život, slušaj ljude i njihove muke i onda radi. Novinar ima tu privilegiju da se pokloni istini i stvara utisak raspoloženja u narodu, javno mnjenje, kako se kaže. Ubeđen sam, oni na ovakav način, upamtite to, čine medveđu uslugu ovom čoveku, medveđu uslugu Vladanu Vasiću, koji je uspešan gradonačelnik. Zaboleće ga rame od tapšanja. Pomognite čoveku, ljudi. Kažite, napišite nekada, gradonačelniče, ovo nije bilo dobro. Sećate se, tako su ulagali i Miloševića. Kada sam se ono odlučio za taj štrajk glađu, uradio sam to jer sam hteo da javnosti skrenem pažnju na veliku nepravdu. Nisam mogao da prihvatim način kako su i kome i koliko date tuđe pare. Neću ih pominjati, sve ih znate. Ako imaju obraz, neka im bude neprijatno, mada znam da neće. Tvrdim, godinama rada, znanjem i borbom svih u redakciji, Sonje, Ivane, Bilje, Milana, Zokija, čitajte naš portal i slušajte radio, da svi oni tamo, zajedno da se sakupe, ne mogu tako i toliko da urade. U trenucima iskrenosti
Neki su mi to priznavali. Krili se i šaputali. Alal vam vera. U ostalom, na stotine vaših mailova, na hiljade naših objava, na vaše pozive, jauke, na više hiljada ljudi do kojih smo dospeli, govore o tome. Pamti ovaj narod, čita, gleda, teško vas je prevariti. Od tada, Vladana Vasića smo profesionalno gde se pojavio pratili, objavljivali njegove izjave. Sve čisto. Ni reči više od tog. Šta sam mislio, rekao sam mu, napisao i uradio. Ono moje u holu gradske uprave bio je moj, samo moj čin borbe za pravdu. Iva i Andrija, moja ćerka i unuk, vratili su me. Vratili su me i moji iz redakcije. Čak mislim da im neću oprostiti. Život ide napred. Moji u redakciji su uplašeni. Treći mesec još malo. Para skoro da ih više nema. Čak se osjećam, promenilo se i odnos prema meni. Samo što mi nisu rekli, e, Neško, vidiš, bolje prolaze oni koji aplaudiraju. A mi? Zašto mi? Ukoliko stavimo ključ u bravu u junu ili julu, stavimo katanac, ja ću biti kriv. Oni imaju porodice i imaju svoju decu. A zašto? Zato što sam novinarski posao razumeo drugačije od novinara koji su Vladanu Vasiću punili glavu najgorim pričama o meni. A nijedna, verujte mi, nije imala istinitu osnovu. A za ovo vreme od onog sramnog rešenja za projektno finansiranje koje smo dobili i rešenja koji su oni dobili, mi i dalje radimo. Na isti način. Čitate, u ostalom, slušate. Svaki vaš mail, svaki poziv, svaka vaša suza za nekim koji umre u bolnici je i naša suza i tako ćemo i dalje. Prvi put sam juče, od onog 3. februara, u 9. maloj sali, sreo gradonačelnika. Prvi put juče nisam bio načisto kako da se ponašam. Odlučio sam. Preda mnom je bio gradonačelnik Pirota. Dužan sam da poštujem njegovu poziciju, njegov autoritet, deceniju i više i ovdje. I radio je dobro. Pružio sam ruku, rekao sam mu da mi je u osnovi svega razgovor o pirotskom interesu. I uradio smo presing. Za sat i 40 minuta postavio sam preko 50 mojih i više od toga vaših pitanja. Baš sva ili skoro sva. Neka su stigla kada je sve bilo gotovo. Razgovor je bio dinamičan. Želeo sam da saopštim vaše i moje stavove, iskustva stečena čitajući vaše mailove, vaš život, vašu muku. Poštovao sam sagovornik. To kako razmišlja, to kako radi, to određuje njegovo mesto u gradu i u ovoj zemlji. To je njegova stvar. To kako ja radim, to da li znam da pitam, to da li sam preneo sva vaša pitanja, govori o tome kakav sam najpre čovjek, a potom novinar. Ja volim da kažem, ma Piroćanac. Razgovor je, insistirao sam, videli ste, išao uživo, pred vama. Reč nije prećutana, imate snimak. Juče popodne, posle odmora, preslušao sam presing. Video sam i vaše komentare. Ima i zluradih. Ima više hiljada ljudi do kojih je dospelo. Ima i različitih komentara. I sad, posle svega, evo gledam vas u oči, nisam mogao noćas da trenem. Odlučio sam da vam kažem, pa vi kako hoćete. Vaša stvar, vaš komentar. Ja vas ne molim za aplauz, ali ne prihvatam uvrede. Pre svega, uvrede bez razloga i uvrede od vas koji me ne poznajete. Nikome od vas nisam ostao dužan, niti bilo koga od vas prevario. Čak većinu i ne poznajem. Neki pišu pod tuđim imenom, baš su hrabri. Nisam otišao, ljudi, u kabinet Vladana Vasića, kako je neko od vas očekivao, noseći motku da vređam, optužujem, pitam neproverene stvari, da se navodno svetim. Ako ste to mislili, grdno ste se prevarili.
da prenosim vaše uvrede i to ste se baš prevarili. O politici na drugom mestu, pre svega na izborima, vi ćete odlučiti. Otišao sam pre svega kao čovek, kao profesionalni novinar, da omogućim da čujete svog gradonačelnika i da se čuju vaša pitanja. Koliko se vi slažete sa onim što je rekao, to je takođe vaša stvar. Koliko ja takođe, mada sam bio uporan, to je moja procena i moja stvar. To da trpim vaše uvrede, jer nisam psovao, nisam izmišljao afere, nisam ga pitao o nečemu što ne znam, što nisam izigravao policajce i zamišljao sebe kao onog što pita na poligrafu. E, tu ste se prevarili. To ne. Tu ste se, rekoh, prevarili i to od mene nećete ni čuti, ni videti. Ma ko bio preko puta mene. Ako vam se ne sviđa i ako smatrate da sam išao da hvalim lik i delo Vladana Vastića, i tu ste pogrešili. Da se svetim što nam je dao manje para, a Pirotskim vestima, recimo, ili Slobodi, ili tamo nekom dopisništvu, i to ne, i to neću. Zato postoji drugi način borbe. Pratite nas svaki dan ako želite, portal Pirot Plus Online, naš radio, i tu ćete čuti sve. Tu ćete čuti naš uzvik za pravdu. I na kraju, pratim sve što napišete. Vidim kada vas ima više, a kada manje. Kada zasvrbi, tu ste. Za malu Anđelu su mnogi čutali, a mnogi pisali. Gde je vam peticija? Za kugu mnogi čutite i dalje. Kukaju samo Beriručani, Izvorci, Krupčanci, Ražanci i Gnjilčanci. Gde ste bili kada sam tragao za ugovorom Radničke Čukaričke i tu ste čutali? Gde ste bili za direktore bolnice i doma zdravlja? Govorili su i pisali samo oni koji imaju muku. E, ja sam juče, ljudi, išao kod gradonačelnika Vladana Vasića po pirotske interese. Cilj svega bio mi upravo to. Kako da nam bude bolje? Kako da vam bude bolje? Koliko smo svi drugačiji i koliko se svi borimo za Pirot, za Kej, za Niševu, da ne bude više tragedija, ali i za sve one koji nemaju krov nad glavom, za nemoćne, za izgladnele. To je naš cilj i razlog zbog čega živimo da bi radili. A muku koju žive Sonja, Ivana, Bilja, Milan, Zoki i Neša, eto, ostavljamo samo nama. Tu nam nemojte pomagati.